Vaš plemeniti kralj, ja, Bezek, ponovo vam se obraća posle dugog vremena odsustva. Krvavi bojevi završeni su, a neprijatelje poraženi. Atina će dalje biti čist, miran i uredan grad kakav je od uvek i bio. I to mu niko neće oduzeti nikada. I ne samo to, mili moji građani. Sutra ja, glava ove velike srećne porodice, više neće biti usamljen. Sebi sam našao voljnu ženu, a vama, dugo željenu kraljicu, Hipoliju. Konačno će ovom našom dragom kućom upravljati i ženska ruka. Objavi svima glasiće da se kraj sutra ženi Hipolitu. Kralj se rodio. Požuri kući, čekajte naporan dan.
Potegnjam se sa mrčom. Nikad neću biti tvoja žena. Vidiš i sam da nema izlaza. Ima izlaza, Hermija, slušaj me pažljivo. Mnogi majke, mnogi priče, kad je to samo nesreće. Mnogi su devojke, mnogi mladići, okeane su za proplakali, a i u smrt išli zbog ljubavi. Čekaj, u smrt išli. Ali ne svi. Oni pametniji, mila Hermija. Oni su jednostavno bežali. Bežali? Kako bežali? Kuda bežali? U daleke zemlje. Moj je život kao neka bajka, u jednom smeru ljubav, u drugom kazaljka. Nikada neću od ljubavi naše odustati, o zemlji slobodnoj mi zajedno ćemo maštati. Ni sad ne bojim se zmija i mraka. Ne brini draga, stižemo do sumraka. Ni sad ne bojim se i sve i gladni. Ja vidim svoju vernicu sa drugim mladićima. Hermija, ti me sramotiš. Sramotiš našu ljubav i budući brak. Ja? Tvoja vernica? Ma, zaboravi na to, Demetrije, nikad neću biti tvoja žena, nikad! To ti to bih glavu, pesma sam mi pričarjena. Nisam da je tako nije Boga ubiđu. Hermija, mila, bežimo jači od mene! Smetaš mi, imam važnija posla. A stane, stane! Imam nešto vrlo bitno da ti kažem. Samo molim te, neka bude brzo. Pa sutra se ženiš. A ona te neće. Ma, prije bi ono grobla je ga nego pored tebe. Ja prijebog imam. Ja umjesto nje, ti mene celu za ženu uzmi. Tebe za ženu? Pa da, jer te volim, volim najviše na svijetu. Pa li ja tebe ne volim? Pa ne, mogu ti smijeti. Pa jevi ti za sva vremena dobra žena. Kako tebe da uzmem za ženu kad te ne volim? Pusti me da ide! Još nešto pričaš. Hajde da ti otpričaš sa nje. Hermija. Hermija? Pa reci mi brzo. Bila sam tu pa prezidena tu. Tačno sam čula kad su se Lisandar i Hermija dogovorili da pobegnu iz grada za uvek. Lažeš? Pa ne, pa toko mi ljubavi prema tebi. Pa kako da pobegnu, to znači ništa od svadbe. Uzmi mene. Ja ću u beloj venčanici s belim vam biti lepa kao i ona. Ma, možda i lepša. A kuda beže? U šumu. Tamo će ih svakako zveri pojesti. Onda idem i ja za njima. Neće mi ta luda devojka tako lako pobeći. Moja, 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 moja
Da vidimo. Hermija i Lysander su u šumu pobegli kako bi izbjegli svu sudbinu. Ali tamo će ih besne zveri pojesti. Ako ne zveri, Demeter će ih rastrgnuti. A Helena je poletela za njima. I zato će ovim mladim Atinjanima biti neophodna pomoć mene, vilinskog kralja Oberona. Mlada ljudska bića. Gospodine,
Jako, ali jako! Još te. Što ni malo iz tema što je bilo. Još ipak ja nisam dalje, ja. E, dosta priče, idi po cvet. Sad idi po cvet. Ne, prvi sve, ajmo. Imala sam i ja za to, ali nemaš nekako da ti se nađe. Nemoš da
ne korzo. Možeš da nas stradaš. Ničega se tebe treba ne bojim. Samo dok sam pored tebe. Ali neću da si pored mene.
moguće da sam zaspala? Nikada ne izađem odavde. O, kakva šumska vila? Ja sam Helena, obična latinska devojka. Molim vas, dobri čoveče, nemojte me povrediti ako ste ovde čovek. A ja ovo, šta mi se dešava? Ja umirem od ljubavi. Nikada voleo nisam. Ti to šališ sa mnom, nisam? Pa kamo sreće da se šalim, Helena. Ja gorim od ljuda. Kako to pričaš? Pa nemoj Hermija da te čuje, naljutit će se i na mene i na tebe. Pa ti znaš to, kako naopasna kad se naljuti. Ma gotovo je sa Hermijom, može da se ljuti koliko hoće. Zemlja bez zakona, kakvo venčanje! Kud sam i potrebao toliki put za njom? E, pa da sam znao da je pustimo na Demetru. Malo sam ja bio nema šta. Ti se mene sam putem. Sam niste možda znali neki bobice, tako neče u ovoj šumi. Slušaj me, Helena, pažno. Ja hoću tebe da uzmem za ženu. Sad je meni sve jasno. Ti se meni rugaš, da? Kao, hoćeš da me uzmeš za ženu? Dostalo ti je, pa si meni našao da se rugaš! Sram te bilo, Lisandre, sram da te bude! Znaš šta? Gde mi je zoveš ovo? Znaš, ako me neki lav pojde, koga bi bilo briga? Šta je ovo ti imamo u ovom životu? Samo prezir, poruge i mržnje. Ljubim sreću tragala, volim je odjednom, tako jako. Helena, bit ćeš moja dama, i nikad nećeš ostat sama. Zbog Hermija, zaboravi da sam ikada postojao. E, jednije sam i veselja kakvog na svetu nema. Ajde sad, vas dvoje da sporečkam, pa da se svi vidimo po šumi kao pravi. Ljubavne lude! Diži se, Demetre! Ljudima hrabra! Tvog je suparnika sada nestalo, kao da ga nikada nije ni bilo! E, Hermija, otvori okice svoje i primeti da ti je drago vetar odneo! Čuvali sam sa mnom u večanici, s Lisandrom, stojim pred oltarom i smijem se. A onda pogledam kod njega, a njega ne. I umjesto njega, neku bedno strašno mi se kezilice. Onda ga probam da mogu ispričati. Lisandre, ako
samo čuo što spava kao bajad. Kada bi stvarno bilo. Demet me! Što ćeš ti sad ovdje? Ah, ja što spavam, Slanje, budi se, Hernija, budi se. Ma ne spavaš, malo, moja ti dođu. Mislila si, obećaš od mene. Mislila si, shvatit ćeš se. Ja sam Hernija draga, tako da nikad. Idem. Nikad! Nisam tri puti se, Demeta ne si našao! A zašto ga zoveš? Pa zar ne vidiš da ga ovdje više nema? Ubio ga. Do kraja je bio zao i nije se smirio dok ga nije ubio. Zli Demeter, pobio ti mene! Sad ode i odmah! Tek sad se nikad neće udati za tebe, nikad! Nisam ga ubio. Nisam kad ti se kunem. Gde je? Ja sam naravi preke. Što on tuči, svađam, nikad ne bi drugu čoveka ubio, ti znaš to. Pa gde je onda? Pa zašto ga toliko voliš? Po čemu je bolje da je? Pusti njega, Hermija, pođu sa mnom. Živit ćeš kako je. Ali gde je on? Ti ne znaš koliko je njega volim. Ne znaj Sandra, moj je život. Završi. Pa ne sme da znaš sa ženom. Se otvori na krizu, traži bolje, traži dalje, ali kraje. Jer on i ja nismo jedno, više nema ga, išće zle je sve. Zna mi ko je kriv, sada moj svet je tamo, on je bio moj, je sve moj, moj sjaj. Nikada neće biti tvoj. Pusti ga,
mi oni su stvoreni jedno za drugo. Znam ne budu. On zaista nikad neće biti moj desak. Pa iskreno, ne. Tebe, vuče. Prvo da me onaj polen cvet nije opio. Čudo sva si oko da nisam živ. Te se nalazim u šumi ili raju. Ti prelepo da ovaj. Gde sam ja? Boži, mene? Šumski stvore mi ne gospodin. Mene pitaš? Otakav glas, tebe da. Ja sam Helena Demet. Helena. Helenadići. Da, ali više ti nikad neću smetati. Evo, obećavam ti, ovde pred svjedokom. Slučajno sam došla ovde, hitam da nađem put napolje. Čak, neću ti ne reći volim te, ja sad znam da je to potpuno uzavno. Stani, stani, stani. Nakon sam ovde spavao, sanjao sam te prele. Ovoj čanici sa cveće ne bih sam. Izvini za sve ovde. Za sve što sam uradio. Volim te. Šta tu pričaš? Neko si mi. Volim te. Pa ne znam kako, ne znam i zašto. Zavolio sam te. Bizne me da idu pokoj. Ma laže, Helena, ne slušaj ga. Uvek si bio nakon i zao Demetre, ali da si do toga spao. Da u dva tvoj jednog duša srce porogo kidaš me. Da to stvarno. Ne rugam si, Helena, stvarno sam iskren. Ma kako tako iznenada? Nemoguće je to. Tako iznenada? Pa nemoguće. Potrebna im je pomoć nekoga kao što sam ja.
da uspeju u tome. A kada uspeju, ma pravi su majstori u pravljenju ludorija. Lisandre, javi se, odgovori. On je sigurno smislila. Ja bih spala, da odim u naše obične zemlje, upregne konju kočiju i dođe po mene. Sigurno je to. Znate, Lisandre paži kako niko nije. Ali ne bi, ali sam to nikad setio. Nisam više zanesen da bi nešto tako pametno smislio. Možda? Možda mi je pustio da spavam dok on ode po neku hranu. Nije to da me vuče sa sobom ovako penkavu. Stalno nešto plače. Možda se vratio u Latini. U neki manastir. Možda je shvatio da bi više ne zanimljaju žene. Vrlo moguće. On je sklon takvim stvarima. Pa baš sam luda, pa on mene nikad ne bi ostavio. Ma, idu da mi ne znaš ti uopšte, mala moja, šta on sada radi, gde je? Ne volim te. Ali time gubimo dragoceno vreme. Pa ja sigurno sam u neke dužnice. Ovo ne može biti ja. Demetri. Helena, lepa, ili ja sanjam? Čekaj, ste vi svi stvarni? Ovo, moj dragi, stvarno. Ili zbilja sve ovo što čujem? Zar je moguće da ljubav sva nestane? Dragi, vrati se i voli me za uvek. U ovoj igri smo pijuni, kao da smo začarani. Čuvaj, ne samo čuvaj, ne zapadaj nož u srce moje. Dete i kad mi se svest razvila sva, svesno sam stvarnost ja sagledao i ženu pravu u Heleni video. Ženu si vidio u Heleni, a meni obišu lutku. Da, ženu vidim u Heleni i nju ću, Helene ću da ženim.
Tu nema ljutnje, srce moje je odabralo to. Ani ti prevalo nisam. Ali si ti požurio sad? Kao ti neću ženiti, jer ona voli mene. Ja volim nju. Mi ćemo se uzeti. Pa samo preko mene mrtvog. Ti me ženiš. Ti što se ovako nežno i drago u oči rugaš. Što si je pustio da u šumi od zveri gladne strada. Ne, nikako. Pa šta? Pa ćeš ti rukama golim šupati vremena. Meni? A šta sam ja kriva, reci mi? Šta? Pa ti si za sve kriva. I zato ću baš ja da te ubijem. Žensko je, pa ne zna da se bije. Ti si se ludo prešla ako si misla da možeš tek tako da ga ukradeš. Ja, kako sam se oblažila tu. Pa sad mi te je dosta da znaš, alapačo. Sram te bilo, Hermija. Pa, nije ni čudo što si ovako brzo ovo dorače izgubila. Kad najviše ponosno treba se da pokažeš, ti kukaš kao kuja Ali, ti si Lisandra onda zaharao za me?
moja greška. A, da li si ti siguran da ti to želiš baš tako da nazoveš? Ne, mi gospodine, pa nemoj, molite, molite, nemoj sada da me odnaći, molite, pa nemoj. Milion puta si se izvinjavao, milion puta sam ti ja praštao i sada sam sve ovo iz početka. Pa da li ti razumeš da ti jedino zaslužuješ da te ja u potpunosti odbacim od sebe? Ali, gospoda, ja vas volim da služim. I upravo svemu. Ja i vas volim. Pa i sama mi je bilo žao kad sam vidio ovu decu kako se pače. Dobro. Daću ti još jednu šansu. Pa hvala me, gospodine, hvala, rado. Oba se treći. Samo još jednu, upam ti to. Hoću. Evo, i tu viću u glavu, sasvim sigurno. Dobro, sada se skoncentriš i na mene. Slušaj. Uzmi ove belice. I skini čini sa mladog Lisandra, mora da je Hermija silno patila od njega nevaljena. Njime mu lice pomelo. U ime ljubavi prave, Lisandra postane star. E, pa dobro. Sada je sve sasvim dobro. Mladi će se ujutru probuditi, mislit će blaženi da su sve sanjali. Kuće će se vratiti bez straha i mržnje, da će ih Tezej venčati zadovoljan što u Atini ponovo vlada mir. Idemo i mi sa njima, bit ćemo nevidljivi gosti na njihovom venčanju. A ti ćeš da se potrudiš, jako da se potrudiš, da u sreći uživaš. Gospodar! Pa naravno da hoće. Snaga mi je velika! Snaga! Znam. Oh,
bio sam gor, naravi teško.